Koji se praznik proslavljao na današnji dan? Na današnji dan, vjerujem mi da nisam to... Danas je 29. novembar. Isključio sam se iz... Kako ste vi nekad proslavljali ovaj praznik? Bilo je odlično, bilo sada zadovoljstvo je to. Danas je to sve drugačije. Kako se ne sjećam, danas je dan Republike. Kako ste ga vi proslavili? Pa, mene to veže za ono, detinjstvo, prve svinjokolje kod nas u Sremu i tako. Eto, Tito i pioniri smo bili, ja sam možda, pa 80. godište, ja sam pretposlednja generacija, vjerovatno, tih pionira i tako. Možda malo ostaje žal što nismo ostali u jednoj državi, pa bi bili možda i evropska sila, ovako smo sad mali, pa eto. 29. novembar, Dan Republike. Kako ste ga vi proslavili? Pa šta ja znam, onako. Kako se ne bih sećala, pa to je 29. novembar. Kako ste ga vi proslavljali? Pa uvek u školi, polaganje zakletve, jer tad su pioniri ulazili u Savez pionira i tako je to. Lepe su uspomene uglavnom. Ipak je to praznik koji je obeležio moj život. Zaboravila sam. Pojma nemam, ne znam ni koji je danas dan. 29. novembar. A, pa da, Andri. Jel se sećate tog praznika? Sećam se, kako ne. Kako ste ga vi proslavljali? Pa tako što nisam išla na posao, uglavnom, koji svi. Predavno je to bilo, zaboravio sam. Jeste išli u goste, primali goste, je li bilo svinjokolje? Pa svinjokolje je bilo malo, šta znam, po gradu sad. Onda smo bili mladi, sad već prošlo to vreme. Bilo je lepo, šta znam, veselo, društvo, malo po gradu. Nije bilo ovoliko kafića i toga kad smo mi izlazili, ali bilo je onako lepo. Da, 29. novembar, to su bili dani. Da. Kako ste vi proslavljali? Pa ja sam proslavljao isto tako kako cijela Jugoslavija i svinjokolj, ovo, ono. Kako ste ga vi proslavljali? Pa mi smo ga proslavili tako što smo većinom radili svinjokolje. To je bilo u ono vreme. Sad je to već drugčije i to tako. 29. novembar. Kako ste ga vi proslavljali? Aj, nemojte sada da nasi. Kako ste proslavljali taj praznik? Super. Super bilo. Nismo u svoje vreme išli u školu. Posle nisam radila. Baš nam je bilo lepo. Jeste imali goste? Jeste pripremali? Jeste vi odlazili kod nekog? Mahom je to bila zabijačka. Mahom se glali svinji. Pa tako nisam nigde išla. Mislim, to je taj praznik. Današnji dan? Da. Pa kako ne bi znao? Pa dan države, ili tako? Kažete, kako ste ga vi proslavljali? Kad? Kad sam... Dok se slavio u državi u kojoj smo živali, kako ste super, ga... Super, to je bilo lepo vreme. Lepo vreme bilo. Dan Republike. Kako ste ga vi proslavljali? Pa ništa posebno. Ništa posebno, sem što se nije išlo u školu, a bila mi je neče krsna slava. 26. pa smo uvek imali struje zbog isključenja struje koja su u to vreme bila redovna. Pa 29. novembar, da. Kako ste proslavljali taj praznik? Kako? Kao i svi. Ovo je neradno. Neradno. Jeste primali goste, išli u goste? A ne, ne. Većinom smo mi iskorićavali da svinjokolje i tako. Najviše se onda i svinjokolje pravili. To vreme. Pa 29. novembar naš praznik bio. Kako ste ga vi proslavljali? Pa bilo nam je lepo. U ono vreme, bilo su druga vremena, bilo je sve u odnosu na sadašnje, jel? I svi smo se radovali. Svinjokolje, par dana, slobodni, pokupila se familija i na taj način nam je bilo. Međutim, sad je druga vremena. Radno, obično se klalo onda. Idem kod roditelja i onda tako radimo. Prošlo je. Sad imamo druge praznike, da. Koliko se ja sećam, Dan Republike na drugom zasedanju Avnoja u Jajcu je ono, jel, doneta odluka da se to proslavlja i to 2000 i
2000, 2001, ne mogu sada da se setim tačno. Kako ste ga vi proslavljali? Pa, da ne kažem, negde se uvek išlo. Negde se uvek išlo, zavisi gde. Po Srbiji uglavnom. Pa 29. Kako ste ga vi proslavljali? Pa nismo radno proslavljali oni. I radila na poslu, to ja sam iz Bugojna. Pa bio praznik, ovaj, neradni dan. 29. novembar, Dan Republike. Kako ste ga vi proslavljali? Pa lepo, sam bio mlad. Da. A neradno sad... i? Neradno i svečano. 29. novembar. Kako ste ga vi proslavljali? Pa proslavljali smo koji svi. Dobar dan. Dobar dan. Kao i svi, svinjokolja je obično bila toga dana i tako.